Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam salatu od karfiola. Za početak nam treba jedna glavica karfiola koju smo skuvali u slanoj vodi. Ne morate karfiol da skuvate do kraja, neka bude onako krckav. Podelite ga samo malo na cvetiće, ali još ćemo malo da ga usitnimo u činiji. Uzmite viljušku i samo malo na sitnije komade ovaj karfiol izgnječite. Možete da se poslužite i sa nožem ako vam je lakše. Ja ću to da uradim. Kada ste malo usitnili ovaj karfiol, dodat ćete 2 čena belog luka, ali beli luk ću da izrengam na sitno rende. Ova salata je vrlo jednostavna, ali jako osvežavajuća. Mnogo će vam se dopasti. Ako volite karfiol, ovo će biti pravo zadovoljstvo. Posolit ćemo i staviti malo bibera. Zatim ću dodati 100 ml kisele pavlake i 100 ml majoneza. Na kraju dodajem sok od pola limuna. I to je sve. Jako malo sastojaka dobijate jednu preukusnu salatu. Lepo sve izmešate. Ako ste ljubitelj mirođije, možete da ubacite i neku grančicu mirođije. Pogledajte kako je lepa i osvežavajuća. Dodat ćemo grančicu mirođije i možemo da poslužimo salatu.